Uvedene su nove usluge i cenovnih novih usluga vezanje za autodepo koji se pravi na Prozvici, dakle tamo pored dosadašnjeg depoa gde su odnošene vozila putem pauka. I ono što je veoma važno jeste da je ukinuto ograničenje, dakle parkiranja. Važno je samo da se redovno i uredno uplati taj započeti sat i na taj način ćemo, siguran sam, pospešiti, možda čak i povećati prihode parkinga jer je cena i pristupačnija i mnogo, da kažem, jednostavnije nego da neko ide da traži neku naknadu štete i tako dalje i tako dalje. Ono što je takođe uvedeno jeste zbog ranijih čestih dešavanja da se ošteti rampa, da ljudi izađu iz zatvorenih parkinga ne obazirajući se na rampu, da je cena za oštećenje rampe 5.000 dinara, jer prosto i to zna da bude veliki trošak.